Mnogi nam zameraju kako se retko kad u emisiji bavimo talentovanim mladim ljudima. Budale! Pa smo se večeras bavili našim fudbalerima, od kojih su neki stvarno mladi. Ali večeras ispravljamo sve nepravde koje ovo društvo priređuje mladima i govorimo o, pazite sad ovo, učeničkoj kompaniji Outmark gimnazije u Zaječaru. Tu kompaniju čini 5 devojaka, jedna direktorka i 4 menadžerke. Dame i gospodo, naše gošće večeras su Marija Prvulović, direktorka kompanije, Lenka Jovanović, menadžerka prodaje i marketinga, Dunja Vasiljević, menadžerka financija, Mina Mihajlović, menadžerka proizvodnje i Andreja Buković, menadžerka istraživanja i razvoja. Dobro večer, dobrodošle. Hvala. Vaša učenička kompanija osvojila je prvo mesto na nacionalnom takmičenju učeničkih kompanija održanom u Beogradu u maju i to u konkurenciji od 130 učeničkih kompanija iz cele Srbije. Pre svega, recite nam, evo, direktorka, možete vi prva, šta je to uopšte učenička kompanija i kako to može? Zar ne ide prvo škola, pa fakultet, pa tek onda kompanija, ili druga opcija da si nečiji kum ili kuma, onda ne mora ni škola, možda odmah kompanija. Dakle, šta je učenička kompanija? Učenička kompanija je zapravo program kroz koji učenici prolaze da vide kakav je to zapravo svet biznisa, šta se tu radi. I naime, mi na početku uopšte nismo znali kako sve to izgleda. Mi smo početkom godine dobili poziv od našeg profesora Mladena Šljivovića da učestvujemo. I baš smo u početku bili zbunjeni, međutim vremenom smo se snašli i došli do ovde. Čime se bavi vaša kompanija i kako ste osvojili prvo mesto od svih tih silnih učeničkih kompanija? Naša kompanija proizvodi narukvice za preživljavanje u prirodi, za ljubitelje prirode. Narukvice u sebi imaju dodatke upletene u samoj narukvici, kao što, na primer, hiruška igla i konac, tablete za prečišćavanje vode, udica i struna za pecanje. Imamo NFC tag sa medicinskim dodacima koje može da se očita, prisloni se telefon i očitaju se medicinski podaci ukoliko vas neko pronađe da može što pre da vam pomogne. A kako smo osvojili? Pa ne znam, mi smo, dosta smo radile, ne mogu da kažem da smo baš očekivale, ali mogu da kažem da smo se dosta, dosta trudile i mnogo smo naučile iz svega ovoga zapravo u biznisu. U početku nismo verovali u ovu ideju, ali sada mislim da svi verujemo ovde. Hajde da se vratimo još malo na tu narukvicu, jer ja sam, recimo, ljubitelj prirode, ja sam avanturista. Mislim, avanturista, živim u Srbiji, to je već avantura, shvatit ćete uskoro i same. Malo da se našalimo. I volim da boravim u prirodi. Zamislimo situaciju, odlutam, izgubim se u šumi. Nigde nikog, noć, medved. Dobro, ajde kažemo, ne mora ni medved. Kako ja da se snađem u prirodi, izgubljen? Evo, reci nam ti. Pa vi odmotate narukvicu, dobijete 5 metara vrlo izdržljivog konopca. Taj konopac je namenjen za padobrane. Ili za medvede. Pa dobro, u krajnjoj nuždi, zašto mogu da veže medveda? Dobijete dodatke koje su u narukvici. Nož. Pa imamo, znači na kopči imamo dodatke, tu su nož, kresivo, pištaljka i kompas. A u narukvici su upleteni dodaci, zavisi od modela, na primjer, hiruška igla i konac, udica i struna za pecanje, tablete za prečišćavanje vode. I sve to dobijete i spasimo život. Dakle, u slučaju da ne uspem nožem da ubijem medveda, ja mogu da iskoristim pištaljku da dozovem pomoć ili da pištaljkom uplašim medveda, a zatim, ako ja slučajno povredim medveda jer ja volim životinje, ja iglom i koncem mogu da medvedu zašijem ranu. Da. Vi ćete u julu predstavljati Srbiju na evropskom takmičenju učeničkih kompanija na Siciliji. Možemo li našim gledalcima sada, evo večeras javno, da obećamo da ćete za razliku od fudbalske reprezentacije makar proći grupu? Znate li šta je konkurencija, šta ti Evropljani prave, te kompanije njihove, učeničke? Pa mi smo istraživali otprilike konkurenciju i ima par ekipa koje nas plaše, ali nadamo se najboljem. Da li znate možda šta oni imaju da ponude? Jer ne znam šta bi bilo bolje od vaše narukvice. Pa, proizvode od ostataka piva, na primjer testeninu, prave papir od trave. Prave papir od trave? Da. Mada i kad imaš travu, često ti treba papir. Da. Recite nam, pričajmo sada o vašoj budućnosti. Kako vidite sebe za nekoliko godina i kakav će biti vaš doprinos da ovo društvo bude bolje nego što je sada dosta loše?
Pa mi ćemo da sarađujemo sa prodavnicama unutar Srbije, kao što su Army Shop i druge. I prodavat ćemo naše narukvice i na stranom tržištu, kao što su u Bugarskoj, Rumuniji, zato što naši planinari su dosta povezani sa ovim u blizini. To će nam olakšati tu prodaju. Pa ja vam želim da vaša narukvica nađe široku primjenu među ljubiteljima prirode, pre svega u Srbiji, a potom i u inostranstvu. Kako ste smislili narukvicu? Ajde, recite, čija je prva ideja bila? Pa mi smo kao male bile iz Viđačice. To je, bravo, bravo. I mi smo već tada uvidjeli šta je nama to potrebno i osmislili smo zapravo proizvod koji će nam uvijek biti pri ruci, biti zgodan i u svaku ruku da možemo da ga iskoristimo. Osim toga i vizualno, ako smijem da primetim, jako atraktivan. Modni detalj. Modni detalj. Vi ste meni danas poklonile nešto što ima veze sa vašom kompanijom. Možemo li kažemo šta je ovo? To je privezak za ključeve. Može se zakači za kajš ili torbu. Konkretno, ovaj dodatak u privezku nije običajen, ali mi smo za vas napravili privezak, eto, sa otvaračom. Dakle, zamišljamo tu situaciju da sam se izgubio u prirodi. Naišao je medved, ja sam ga eliminio, se ovezao i tako dalje. I šta sad radim dok ne stigne pomoć? Kako da otvorim pivo, a nemam ovaj dodatak? A sada imam i moći ću nesmetano da preživim u prirodi. Hvala vam puno, dragi devojčice. Želim vam puno uspeha na evropskom tom takmičenju na Siciliji. Uživajte, upoznajte druge direktore, direktorke, menadžere, menadžerke iz raznih zemalja. Ostvarite poslovne i drugarske kontakte, to je najvažnije. I ako ikako možete da nam ostanete u Srbiji, jer bez mladih poput vas teško će nam bilo kakva narukvica pomoći da pronađemo pravi put, jer pravi put ste vi. Pozdrav za vašu gimnaziju u Zaječaru. Hvala. Hvala vama.